Evo od ove knjige, sve znanja, počela je moja ljubav prema knjigama. Ja sam imao 3 godine i 10 meseci kada je marta 1936. poštar iz Beograda doneo ovako debel paket, to ne može podići. To je bilo sve znanje. Ja sam imao nepune 3 godine i naravno, prvo sam se zalepio za zastave. Zastave su toliko šarene. Ja sam toliko voleo taj pir boja. A naročito sam voleo u peruansku zastavu i brazilsku zastavu sa zvezdama na nebu. Moj pokojni otac je dao velike pare u vreme privredne krize. Bila je kriza u to vreme kad je moj otac dobio 3 sina. Knjigu su štampali vođeni Petrovićem svi profesori Beogradskog univerziteta. Mi smo voleli da gledamo fotografije tih profesora. Petrović, koji je evo ovde ovako lepo začešljan, objavio je sve svoje saradnike. To su izvanredni profesori. Posle je dr. Dragoljub Pavlović bio moj profesor na univerzitetu, a ja sam ga znao iz sveznanja kao vrlog saradnika najbolje srpske enciklopedije. Petrović 30. godina 20. veka naručio iz jedne zagrebačke slovolivnice najsitnija moguća slova, ne petitinom barel, nego mala sitna slova, ja mislim da se ona zove dijamant. I tako da je na 2000 i skoro 3000 strana ove knjige stalo mnogo više znanja nego što bi stalo da su slova krupnija. Naravno, ja sad kao deda ne mogu to da čitam, a evo mogu. Geodezija, nauka o premeravanju i predstavljanju na hartiji većih ili manjih delova zemljine površine. Mogu da čitam. Operisao sam katarakt, pa mogu da čitam, evo, čak i ta dijamantska slova. Ja sam imao tu sreću da do moje 8. godine izlazi edicija Zlatna knjiga. No kada je izašla 108. knjiga, onda su došli Nemci i izbombardovali Beograd. Srušili su štamparije, srušili su izdavačku kuću G.C. Kona koji je izdavao Zlatnu knjigu. I nešto je ostalo slomljeno u mojoj duši. Imao sam 8 godina kad je izbio taj drugi svetski rat i posle kad sam ostario nađem jednu od tih zlatnih knjiga u antikvarnici i počnem da ih skupljam. Evo, skupio sam ih preko 60. Edicija Zlatnih knjiga ima Steriju, ima Tolstoja, Turgenjeva i Krilova, ima razne velike čuvene knjige, na primjer Čiča Tomina, Koliba, Harriet Beecher Stowe. Ja i sad kao deda od 80 godina čitam ove knjige, uzmem pa pročitam neko poglavlje iz Čoveka bez senke. Onda često ih tako poređam, pa ih milujem i gledam, divim im se. Ja kad pišem za decu, uvek nastojim da napišem nešto malo pomereno, malo blesavo, malo nakrivo,
jer ja bih najviše voleo da sam klovn, samo ja nemam dara za klovna. Imao sam jednog druga koji je bio rođeni klovn. On kaže, znaš kada kad odeš kod doktora, a on te udara po kolenu čekićem da vidi da li ćeš da mrdneš nogu. I onda on ovako udari, pa mrdne levom nogom. To je prava klovnovska veština. Pomeriti stvari ukrivo da ne bude onako kako jeste u životu. Zašto bih ja voleo da budem klovn, da zasmejavam decu? I kad pišem, ja uvek gledam da pronađem nešto što će biti toliko šašavo da bude smešno. Meni je mnogo lakše da pišem za decu nego za odrasle, a lakše mi je da pišem za decu nego da pravim emisije za decu. Ja sam pravio mnoge emisije za decu. Bio sam u 155 fazona i fora kod Ršuma. To sve Ršum vodi, ja sam samo pasivan. A bio sam aktivan vođa, autor, scenarista i glumac u 45 emisija Šešir bez dna. Sve je to teže nego pisati, jer meni slike iz detinjstva same dolaze. Ja se samo zavalim ili sednem za kompjuter i neki romančić napišem za 30 dana, neki za 25 dana, jer to navire, ne možeš da ga zaustaviš, kao kad voda prodre, pravi poplavu, tako navaljuje detinjstvo na mene. Ovo je mesto mog detinjstva. Tu je sve počelo. Za ovo mesto me vežu uspomene, moje najmilije uspomene, na zbivanja od pre i 80 godina. Evo, stigao sam na razvaline svoga najranijeg detinjstva. Meni iza leđa 11 kilometara odavde je država Rumunija. Ovo je drum koji ide od Rumunije do Mokrina. Ovde na ulazu u Mokrin je mlin, čuveni Ferčikin mlin. E tu, pored njega, 7 metara od ove mlinske zgrade, bila je jedna lepa stilska kuća u kojoj sam se ja rodio 26. juna 1933. godine. Pre pola godine jedan novi bogataš je srušio tu kuću i ja sad stojim i onako imam mešana osjećanja. Prvo, ja nemam ništa od kuće u kojoj sam živeo pre 80 godina, u kojoj sam došao na svet pre 80 godina. 80 godina, pa to je skoro ceo vek. Ali ovde ja vidim dva platana. Tu je bilo 6 ili 7 platana, ali ovi novi su to posekli. Oni mrze drveće. Šta će njima drveće? Drvo je za njih parazit na kugli zemaljskoj. No jednu stvar mogu da otkrijem na fasadi mlina, gde se sećam jedne od najranijih slika iz svoga života. Ovde na ovom zabatu mlinskom vide se čelične šipke, dve, pa dve, pa još dve, pa još dve, sve do onog gornjeg prozora. To je bilo gvozdeno stepenište na fasadi. Ja stojim sa svojom braćom Lazom i Duškom ispred tih stepenica i u meni se probudi jedna neverovatna ambicija. Ja imam 4 i po godine u to vreme i sećam se, pamtim to sve. Kako neću pamtiti kad je to bila trauma ili šok? Penjem se ja uz te gvozdene
stepenice. Neka luda ambicija me vuče da se penjem na sam vrh. Kad sam ja stigao do onih lažnih prozora na fasadi, ja se okrenem, držim se za one šipke i pogledam dole. Kad ono Laza i Duško ovakvi mali, ono visina vratolomna, ja odjedan put počnem da drečim. I ja sam tu izglasa drekao dok nije moj brat Duško, najstariji, 3,5 godine stariji od mene, došao za mnom, uhvatio me nežno i spustio me na sigurno tle. Evo me, još sam na sigurnom tlu u svojoj 80. godini, gledajući u ovu pustoljinu. Ovo je nekadašnja Mokrinska železnička pruga, nekadašnja. A ovo je stara Mokrinska železnička stanica. Gvozdene ograde pred stanicom suzama su nagrižene. Odatle su ispraćali svoje sinove u ratove. Odatle su se pratili Mokrinčani. A ovo je železnička stanica u mom životu igrala ulogu prvog dana mog rođenja. Ja znam tačno kad sam se rodio. Rodio sam se u 15 minuta do 8. Moj otac Pera, Petar, bio je načelnik Sokolskog društva u Mokrinu i spremao se krajem juna 1933. da ide na Sokolski slet u Ljubljani. Taman je stigao u 10 do 8, kad evo trči odande jedna devojka. Kaže, čika Pero, nemojte ulaziti u voz. A ono, voz već zviždi, hoće da krene. Kaže, Dara rodila muško dete, vratite se kući. Jadni moj baba, nikad nije otputovao u Ljubljanu. A, nema nikoga, pustinja se širi. A nekada je ovom prugom kroz Mokrin prolazio slavni Orient Express. Godine 1976. kad je bila velika 80. godišnjica Orient Expressa, uđem ja u jednu knjižaru u Londonu i gledam red vožnje Orient Expressa. Među 12 evropskih prestonica od Londona do Carigrada nađem i Mokrin. Mokrin, ime moga rodnog sela. Tu je stajao Orient Express. Zašto kad je tu blizu Kikinda i Temišvar? Evo zašto. Najveći izdan arteske vode bio je na Mokrinskoj železničkoj stanici. To je ovako debeo mlaz arteske vode šibao. Tu je bika, kako su seljanke zvale crnog bika lokomotivu, tu je bika pila vode pred odlazak za Kikindu, Temišvar, Oršavu i Vidin. Zaključano. Ovo su dve kuće, ova mala, nekadašnja seoska kuća sa novim zabatom i ova sa gospodskim francuskim prozorima, jel kakvi su. Tu sam ja proveo 7 godina, najsrećnijih 7 godina svoga detinjstva. Evo ovde, baš na ovom mestu, evo tu, tu me je sreo najopasniji zver mog ranog detinjstva, gusak. Mi ne kažemo gusan, mi kažemo gusak guskovi. Ja sam bio poslat u pekaru po hleb, a naši hlebovi su od 3-4 kile. I nosim ja, imao sam 6 godina, nosim ja taj hleb, ovako se sav iskrivio.
kad evo ovde jato gusaka i od jata ide prema meni gusak i šiče. Šiče i pravo uperi onaj svoj oštri, skoro gvozdeni kljun prema meni. Hoće u glavu da me ubode. Ja bežu ovako u dreku. Kad u to nailazi srećam jedan čovek, ja kažem, Čiko, spasavajte me. Kaže, šta je bilo? On ne može da razume. Šta mi je? Pa rekao, evo ovaj gusak hoće da me ubije. I onda me taj čovek sprovede. Baš sam bio mali kad sam živeo ovde 1940. godine. Od svih ikona u Mokrinskom hramu, gde sam bio dovođen od svoje pete i šeste godine, mene je kao malo dete najviše fascinirala, oduševljavala i hvatala svojim neverovatnim, zahvatljivim rukama slika ili ikona na kojoj kamenuju mog sveca, Svetog Stevana. To je naša krsna slava. Sveti Stevan je u beloj anteri, a obnaženi krvoloci drže kamenje. Od toga naravno ovaj desni drži neverovatnu kamenčinu. Ja sam gledao lice svoga sveca Stevana, ali sam gledao često i lica krvoloka koji ga umlačuju u krvi, kamenuju ga. To je jedan od prvih životnih doživljaja u susretu sa velikom umetnošću. Inače, ikone u Mokrinskom hramu čuvene su svojim prizorima iz Hristovog života, ali sam alen kamen ove crkve jeste oltarski ikonostas koji je radio najveći barokni slikar srpskog slikarstva Teodor Ilić Češljar. Blagosloven jesi Hriste Bože naš, iže premudri lovci javne. Isposlovi Duha Svjatako, i tjebi ulovnje i zelenuju. Pre ravno 74 godine, ja sam kao šestogodišnje, pa i petogodišnje dete, dovođen pred ovu ikonu Bogorodice sa Isusom, da stojim na desnoj strani oltara kao malo dete. U našem Mokrinu smatralo se da ta mala deca treba tu da stoje kao deo ikonostasa, svešteniku iza leđa, kao mali anđeli. Toliko vole Mokrinčani decu. Ja sam stajao tu tokom cele službe Božije
Sećam se i ovog stepenika, on je onda bio mnogo veći, sad je manji. Ono što je najlepše bilo na službi Božjoj, to je bio onaj trenutak kad čekamo da naši osnovci, desetgodišnjaci, jedanaestgodišnjaci, dođu da stanu ovde na Amvon i da čitaju apostola. To čitanje apostola je u životu svakog mokrinskog deteta bilo kao neki ispit zrelosti, kao nekakva inicijacija za stupanje u to srpsko pleme. U svom ranom detinjstvu u Mokrinu ja sam bio okružen kerovima i živinom. Neko će kazati da je živina blaga i pitoma, međutim kad su mene zamolili iz Kraljeva da napišem 7 uspomena na svoje rano detinjstvo, ja sam nazvao te uspomene besomučna kvočka, jer u trenutku kada nasade kvočku na jaja, ona odjednom izgubi svoju pitomu kokošiju narav i postane besomučnica, postane agresivna. Ne smeš da prođeš pored korpe gde ona leži na svojim jajima iz kojih će da izleže piliće. Ja sam toliko voleo piliće, male piliće, da sam jednom na Novosadskom sajmu kao već odrasli maturant kupio jedno pile za 2 dinara i metno ga ovde na ključnu kost i odneo ga kući. To se pile toliko naviklo kod kuće na mene, da kao što čuvari pasa imaju pse mezimce, ja sam imao mezimca pile. Ja pružim mnogo ovako napred, a ono po mojoj nogavici dođe mi do košulje i zavuče mi se tačno na ključnu kost, tu mu dođe toplo. Posle smo ga, kad je naraslo i postalo malo napast u gradskoj kuhinji, suviše je mnogo puštalo svoju fličkavu mokraću i stolicu. Mi smo ga dali u selo Lok i tamo nije moglo da proživi srećni život. Kaže, stalno je ulazilo u kujnu, i seljaci su bacali na njega, čega se dovate, kaže, evo ga ono gospodsko pile, napolje s njim, beži idi na đubre sa svojom braćom i sestrama. U mokrinskim baštama žive patuljci. To sam smislio mesec dana uoči svog 80. rođendana. Eto, to je ta stara istina. Što si stariji, što to se ranijeg detinjstva sećaš. Kao 80-godišnjak ja sam zamislio jednu bajku za decu, mali roman za decu, Mokrinski patuljci. U tom se romanu priča o tome kako u svakoj mokrinskoj bašti ispod bilja i zemlje ima jedna hala, raskošna, osvetljena hala, u kojoj žive mali patuljci u belim svilenim odelima i njihov je sveti zadatak da pomažu domaćinima svoje bašte. Ja sam sa velikim zadovoljstvom napisao taj roman o mokrinskim patuljcima. Tu na kraju ima i svadba među patuljcima i ljubomora među njima. Ovo nije bagrem, ovo je slatko drvce. Mokrinčani toliko vole decu da je svaka mokrinska kuća u vrbašte, u zasenitom mestu gde vetar ne duva, gajila ovo mediteransko drvce. Njegov je koren sladak i onda se izvadi koren slatkog drvceta,
latinski naziv ovoga drveta je likvoricija. Likvoricin koren je sladak. I svako dete dobija koren slatkog drvceta u zimu kad ovo prispe, ta žetva korenja. I onda svako dete žvaće to slatko drvo i uživa u njegovoj slatkastoj jezgrenoj suštini. To je umesto žvakaće gume koren koji je svako mokrinsko dete žvakalo. Pa i ja kad sam bio od 4, 5 ili 10 godina. Evo ovde, na ovom mestu, na ovoj stepskoj utrini, bilo je mokrinsko delijino igralište. Mokrinski se klub od 1923. zove Delija. Prve Delije su potekle iz Mokrina, to se slabo zna. Ja sam ovde dolazio svake druge nedelje da gledam naše fudbalere Delijaše u odmeravanju snaga sa komšijskim, a i daljim klubovima. Međutim, ja najviše sa vašarišta, jer ovo je na vašarištu mokrinskom, pamtim dolazak kozaka u Mokrin. Kozaci, ruski emigranti koji su sa svojim konjima prebegli u Kraljevinu Jugoslaviju, redovno su tokom 30-ih godina išli po selima da izvode svoje konjičke, konjaničke bravure. To što sam ja, kao mokrinsko dete, u selu koje ima 1500 konja, gde sve u znaku konja i domaćih životinja, to što sam ja video tada, nikad neću zaboraviti. Tako sam ja video učesnike Velike oktobarske revolucije 1939. ovde, na našem igralištu, koje su moj pokojni baba i njegovi drugovi ogradili daščanom ogradom. Tako da su mogli da naplaćuju ulaznice. A onda su 1941. došli okupatori nemački i domaći Nemci, kojih je bilo 1000, 1500, sruše onu ogradu koju je baba kupio sa svojim drugovima i odnesu te daske kao ratni plen. Ovo je u prvom razredu osnovne škole u Mokrinu 1940. 1. septembra bio moj prvi razred. Ovde iza mojih leđa, odmah iza ovih vrata su bila druga vrata gde je bio treći razred u kome sedeo Miroslav Mika Antić sa mojim bratom Lazom Popovim. I mene je Laza, dok sam bio šestogodišnjak, vodio u razred. Ja sam u Lazinom i Mikinom razredu video prevrnut podijum, napunjen peskom, izgrađene doline kroz koje plavim praškom pokrivene reke i potoci, a belim praškom drumovi, sa strane kućice, škole i crkve. To je nešto najlepše što sam ja ikada u nekoj školi video. E, takva je bila mokrinska škola, bogata, sa jako mnogo đaka. A inače, evo, tačno na ovom mestu je bila moja klupa. Sedeo sam u prvoj klupi. To je znak da sam bio jedan od prvih đaka, tako se govorilo, prvi đak, dobar đak. Ja sam u to vreme priželjkivao da kad odrastem postanem oficir, jer moj otac imao sablju, oficirsku sablju u ormanu, i ja sam je često vadio iz onih kanija
i gledao ono sečivo. Ali kratko sam bio vojnik. Posle sam poželeo, pod uticajem svojih svakonedeljnih boravaka u crkvi, poželeo sam da postanem vladika. Ja sam čuo da vladika ima fijaker sa četiri ili sa dva konja ili sa četiri konja paradoša, pa sam zamislio da postanem vladika, da nosim crnu mantiju do zemlje i da se vozim u karucama kroz Mokrin od železničke stanice pa do Vašarišta. Ja sam do sad napisao 14 knjiga za decu. Od toga 40 su bajke. To su bajke za 21. vek i opasne bajke. Naročito se ponosim opasnim bajkama, zato što su stvarno sve opasne. Zašto sam stavio naslov bajkama opasne? Zato što mala deca vole da idu po tankoj žici i da izazivaju sudbinu. To je čudno, ali moje bajke su stvarno opasne. To su razne podivljale zveri, razni psi koji su vukli Amundsena na južni pol. Sve su to bajke. Ja sam bajkopisac. Naravno da ja imam svih šest tomova Andersenovih bajki za decu. Evo, imam Grimove bajke i na mađarskom, i na ruskom, i na nemačkom, i naravno na srpskom. No, najmilije knjige bajki su mi ipak srpske narodne bajke Vuka Karadžića. Često i danas, kada odem u neku školu, ja ispričam dve, tri kratke Vukove bajke za decu i vrlo pažljivo slušaju. Jako je teško postići da te slušaju kad govoriš, ali Vukove bajke deca jako vole. Napisao sam tri romana za devojčice. Jedan se zove Sofijine ljubavi. Naravno, njena prva ljubav je Mače. Baba Mrdakovićka iz komšiluka zaključa Sofijino Mače u podrumu, metne ga u kacu za kupus i onda Sofija sa svojim tatom spase svoje Mače. To je njena prva ljubav. Druga ljubav joj je jedan dečko koji je ostavi i ode sa drugom devojčicom, tako da se taj roman završava razmatranjem. E, dragi moji, da znate, ljubav ne mora da bude trajna. Ona, makoliko bila velika i vatrena, ne mora da traje do veka. Budite oprezni s ljubavlju. A onda sam napisao drugu knjigu Sofija u kandžama Smora. Smor je jedna profesorka koja progoni malu Sofiju. I treća knjiga, treći romančić za devojčice mi je najlepša u školi. To je istinit slučaj. Pre nego što će umreti moja pokojna žena, jedne avgustovske noći mi je pričala kako je jedna lepotica profesorka progonila najlepšu devojčicu u školi. Ja sam znao za tu priču, ali meni je moja Rada to ispričala i ja sam odmah seo i napisao sam već za sledeći sajam knjiga, knjigu Najlepša u školi. Mene obasjava sjaj moga detinjstva. Godine 1942. kad sam imao 9 godina, čitao sam Rat svetova Herberta Georgea Wellsa, kog mi zovemo H.G. Wells. I evo, u 77. godini sam seo i napisao knjigu Mali zeleni. Tu se pominje i Rat svetova, ali tu se pominje i prvi Srbin koji je video male zelene. To je početkom 19. veka veliki srpski humanista Sava Tekelija, mentor Matice Srpske.
u svom vinogradu u Aradu jednog novembarskog večera video malog zelenog koji nije imao noge, nego samo od pupka do glave ovako išao kroz njegov vinograd. Sava Tekeli je bio plemić i oficir, on je bio neustrašiv. Kad je video čudnovato nakazno stvorenje, on je krenuo za njim. Kaže, ovaj mi je zamakao za gomilu tačaka, to su oni štapovi uz koje se privija grožđe. Kaže, kad sam stigao tamo, nije bilo malog zelenog. I tražio je od đaka u Bratislavi, srpskih đaka, da od profesora fizike pitaju šta je to on video. Kaže, trezan sam bio, dan je bio vedar, a profesor fizike se zamislio i rekao je da bi bio što učeniji, rekao je na latinskom, illusione optica est, bila je to optička varka. U ovoj drugoj knjizi koju sam posvetio istoriji, zove se Zadimljena istorija, to nisu romani i priče, nego to su istiniti događaj iz istorije. Evo ovde Dekart sedi za kompjuterom, kao Bajagi. Tu navodim kako je Hawking, najveći fizičar današnjeg sveta, izjavio da je mogućno da postoje vanzemaljci, da je mogućno da putuju prema nama i da su najgluplju stvar ljudi uradili, što im se javljaju i kažu, evo nas na maloj plavoj planeti, dođite nam u goste. Kaže, nemamo garancije da će vanzemaljci biti dobroćudni. Oni mogu da budu surovi kao španski konkvistadori što su bili prema Inkama i Aztecima. Napisao sam tri knjige pesama. Žabac koji ne zna da ćuti, Vozom posred ulice, u Zrenjaninu, Bečkereku, sve do 1934. Mali voz Ćira je išao glavnom ulicom. A treća knjiga pesama mi je Kraljevski žabac. Najčešće sam recitovao deci, a i odraslima čak, pesmu Putovanje za orrom. To je pesma za učenje slova R. Jutro s rano zorom, krenu smo za orrom, krntijom smo sporom, prošli Fruškom gorom i drndavim šorom, pred smrdljivim torom, sreli se sa tvorom, pravom noćnom morom, izborili zborom, oprispeću skorom, u prekrasni orom. Napisao sam knjigu autobiografske proze. Sećam se svoga ranog detinjstva. To će biti od treće pa do osme godine. Knjiga se zove Bio sam srećni konj. To je neobično kakav sam ja to konj bio. Ja sam stvarno bio konj. Jedna od najmilijih naših igara bila je igra koja se ovako zapodeva. Tako što dođe Duško i kaže, Lazo, Rašo, ajde da se sigramo konja. I mi se sad igramo konja. Duško će da bude kočijaš, ja ću da budem levi konj, Laza će da bude desni konj. Jako je dobra bratska družina kad nas ima trojica, zato što uvek možemo da se igramo konja. To je idealan broj za igru konja. Duško uzima manilu, vrpcu za povezivanje snopova pšenice i pravi dve omče. Jedna se omča preko vrata, ispod pazuha ovako, stavlja meni levom konju oko vrata, a druga omča desnom konju oko vrata. I onda Duško kao kočijaš uzima srednji deo te vrpce u ruke. Mi idemo napred, a on ide za nama. On je kočijaš, kao da sedi u kolima, a mi smo konji i vučemo kola i sad on govori sve one podsticanje konju. Nje, dje, tako se u Mokrinu govori konjima. Ili dji, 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 u drugom delu srpskog naroda.
Najvažnije je dok idemo po ovako debelim slojevima prašine, da mi konji vučemo noge i dižemo ogromne oblake prašine. Žene su iznele jastuke na prozore i organe da se luftiraju, da se vetre i viču. Prokleti bili, šta nam zaprašujete, kaže krevetski veš. Moja druga knjiga o mome detinjstvu govori o tome šta sam proživeo od svoje 8. do 12. godine. To je palo u vreme Drugog svetskog rata. To je tmurna i teška knjiga, ali ima raznih čudnih događaja. Godinama sam pisao pesme za odrasle. Neki put sam rekao daj da napišem nešto za decu, ko Mika Antić ili Koršum, ali meni kad uzmem olovku ništa drugo ne pada na pamet nego rime iz mog detinjstva. Mama Slama i Baba Žaba. Ja to napišem i reko šta bi još mogao, ne bi mogao ništa. Međutim, kad se meni pre 25 godina, pre četvrt veka, rodila unuka Marija, pošto je mama Ruskinja, mi nju zovemo Maša, juna 2013. se venčala, bio sam u Moskvi, u svatovima. I ja odjednom osetim da bih hteo da napišem pesmu za decu. Znam da imam tu malu bebu koja je još sisanče. Sednem i probam i napišem dugačku pesmu za decu. I tako su nastale moje prve pesme u zbirci Žabac koji ne zna da ćuti. Naravno, taj Žabac, to sam ja. Kazala je meni Zora Korać, moja urednica, kad sam polazio za Novi Sad. Nemoj da ideš u Novi Sad, tamo je sve na note. Tamo se pazi na svaku reč koju čovek izgovara. A ti imaš jezik do pupka. Ti si Žabac koji ne zna da ćuti. I tako je ta moja knjiga izišla, zahvaljujući tome što mi se rodila unuka. Rodila se u Lenjingradu. Ja volim da pišem Šašove pesme i time se razlikujem od većine drugih pisaca koji kod nas pišu za decu. Mi imamo jako mnogo pisaca koji vole da pišu ljubavne pesme za decu. Ja to ne radim zato što ja znam da ljubavni život nije dečji posao. Ja se sećam kad sam bio u osnovnoj školi sa devojčicama, mi dečaci nismo uopšte razgovarali. Ja sam bio zaljubljen u Miru Radošević, ali ja s njom nisam razgovarao nikad, sve do svoje 75. godine života. Jer to bila nekako sramota da se dečaci i devojčice druže i razgovaraju. Ja ne znam da li je sad drugčije. Evo jedna od tih mojih najšašavijih pesama, rođendanska pesma. Kad mojoj unuki Mari dođu na rođendan drugarice, one njoj, kad se zapale svećice na torti, pevaju staru srpsku narodnu pesmu Happy birthday to you. Meni se ta pesma toliko dopala da sam je proširio. Happy birthday to you. Ne turaj prst u struju, moraš da se brineš, da nam ne pogineš. Jedan se nije brino, na snegu jaknu skino, od leda se trzo, dok se nije smrzo. Drugi skido gaće, bio zdrav još kraće. Happy birthday to you. Pozdravi ujnu i uju. Uja ujni rekao u kujni, dani su olujni, kujnom vetar kreće, pogasit će sveće. Šašavo. Evo vatrogasne osmatračnice na krovu kapetan Mišinog zdanja, gde je rektorat Beogradskog univerziteta. Tamo sam vodio decu za vreme rada na seriji Šešir bez dna
i deca su uživala što su našla malu staklenu kućicu na krovu veličanstvene palate. Ali što je zanimljivo, iz ove kućice vatrogasci su mogli da vide svaku kuću u Beogradu. Naravno, tada nije bilo oblakodera i više spratnica. To je uneseno u moju knjigu Šešir bez dna, koja je rađena posle televizijske serije Šešir bez dna. Ja sam u Šeširu bez dna bio i čuvar Beograda, pokazivao sam Beogradsku tvrđavu, našao sam kolekciju svojih slika koje sam 20 godina skupljao. Videla se mala beba u stomaku, u maminom stomaku, što je švedski fotograf Nilsen dobio Nobelovu nagradu, što je naslikao bebu, kako beba sisa palac dok je još u maminom stomaku, ali ne mogu da nađem. U mokrinu sam kao dete najradije čitao u novinama o Beogradu i gledao fotografije beogradskih palata, Albanije, Reunione, gde je bilo rodino pozorište za decu i naravno kapetan Mišinog zdanja. I prošli su meseci, godine, decenije, ja sam se našao u Beogradu. Bio sam kao u snu, kad sam stigao pred kapetan Mišino zdanje, gde je bila katedra srpskog jezika. Tu sam slušao Aleksandra Belića. To je ova zgrada, zgrada dignuta polovinom 19. veka. Ja sam se stvarno osjećao kao čovek u čudesnoj bajci. Evo svečane sale rektorata Beogradskog univerziteta u samom srcu kapetan Mišinog zdanja. Ja sam ovde video velikog srpskog pesnika Simu Pandurovića, slušao sam svetskog psihologa Eriha Froma baš u ovoj sali. Inače, u ovoj zgradi je bila lingvistička katedra. Meni su predavala dva predsednika Akademije nauka. Aleksandar Belić mi je predavao lingvistiku, a Velibor Gligorić savremenu književnost. Ne mogu nikada da zaboravim kad je Aleksandar Belić posle svoje 80. ustao iz bolesničke krevete i došao da nama, mladim studentima, održi predavanje o gramatici afričkih jezika. Kaže, kakva je lepota invencije, mašte, jezičkog dara afričkih naroda. Fiki, to je vitak čovek. Fiki riki, to je čovek koji se podgojio. A fiki riki ki, to je
jedan neverovatan debeljko. Ovo je kapetan Miša Anastasijević. On je posjedovao ogromnu, bogatu dunavsku flotu, zaradio silne dukate i sagradio Beogradu, njegovu tada najveličanstveniju palatu. Ovo kapetan Mišino zdanje, tu je bilo ministarstvo prosvete, tu su bile razne kulturne ustanove, dok na kraju nije došao univerzitet sa mladim studentima. Sve zahvaljujući kapetan Miši. Izašao sam iz palate u kojoj sam se srećom školovao, iz kapetan Mišinog zdanja. Tu sam proveo nekoliko godina nad drevnim knjigama, još iz vremena kad u srpskom jeziku nije bilo slova Č, tek docnije je sazrelo da uđe u naš jezik. Ja današnjoj deci želim da poručim da čitaju i drevne knjige, ali da shvate da oni žive u jedno novo doba, kada postoje elektronske knjige. Deco, dohvatite se i elektronskih knjiga i čitajte ih zajedno sa onim divnim knjigama koje su štampane Gutenbergovim pismom na hartiji.